Krpljenje udarnih rupa u Nišu se nastavlja. Evo najnovije informacije. Dakle, danas će se sređivati rupe u Knjaževačkoj ulici, obrada, priprema za asfaltiranje u Proletarskoj ulici, a radit će se i u Đerdapskoj i ulici Majakovskog. Dakle, u tim ulicama, čisto da znate ako se obraćate, da nekako zaobilazite, će biti prisutne tamo mašine, obrada rupa i priprema za valjano asfaltiranje, malo duže to potraje, a neko prošli put. A radit će se asfaltiranje ulici Aleksandra Medvedeva u Knjaževačkoj, u Proletarskoj, Đerdapskoj i Majakovskog. To je plan za danas Direkcije za izgradnju grada Niša. Ovaj naš voljeni, lep, najlepši grad Niš čine neki ljudi. Neki ljudi koji su zadužili grad, neke male legende. I jedan grad je ozbiljan grad ako njih nikad ne zaboravi, ako im se na neki način oduži. Jer znamo o Mikanu, naše Mikanu Nikoliću, i dan danas se priča čuvenom Kalči. A pričat će se, boga mi, i o našem Žiki Čokaliji, legendi Niške Palilule. I bili smo jako srećni kada je obeleženo 60 godina njegovog umetničkog rada. Naš čovek iz Komšiluka, naš ribolovac, naš Meraklija, čovek koji je pratio sve vesti, čovek koji je komentarisao sve što se dešava u Nišu, ne kod kuće, nego čuveni Žika Čokalija na Paliluli, tu na Teferiću. Ma, ja sam ga sretao iz Vrku u kafani njegovog brata, rođenog brata, i tu smo ćaskali, na Paliluli uvek. Čitav svoj život, sve dešavanje u gradu je znao, sve živo. Čovek se informisao i na televiziji, i na ulici, i nikad nisam ga video onako zabrinuto, uvek sa osmehom na licu, i uvek je znao da zapeva. Vidjet ćete ovo, i malo pre, to je emisija posvećena upravo njegovom jubileju. I ja sam srećen i ponosan što je prva emisija naše veče bila posvećena upravo Čika Žiki Čokali, mom velikom prijatelju, legendi, boemu u pravom smislu te reči. I bio oduševljen kada sam čuo da poštovoci lika i dela našeg Čika Žike Čokalije spremaju nešto čime bi se, bio sam mlađi, da, na neki način odužili ovom velikom čoveku. I sa velikim zadovoljstvom pozdravljam moje goste. Fali nam i treći koji nije mogao da dođe, budući da je inicijativa njegova. Dakle, sa nama u studiju ovog jutra Slaviša Isaković. Saša, nekako lakše, pa rekao dalje, Slavoljub ili to, svi ga znamo kao Saša, Saša Isaković i Goran Popadić, fali Bata Vučković, je li tako, koji je u poslednji čas bio sprečen da dođe zbog nekih obaveza. Dobro jutro i dobrodošli, dragi moji gosti. Dobro jutro. Svaka čast. Svaka čast što se sve nije završilo, moj Popadiću, na ideji. Jer mi vrlo često znamo da posle nekog tužnog događaja, a tužan je događaj bio svakako smrt našeg Žike Žokalije, da tu ideju izgradnje spomenika bude aktuelna neko vreme, a posle zaboravimo. E, ostali smo istrajni i ta priča ide u pravcu u kojem treba da ide. Svaka čast zbog toga. Mi smo našu istrajnost i držanje reči uvek dokazali delom. Kako kažu, reči lete, a dela govore. Znači, udruženje, ja i Sale smo, obzirom da prijateljujemo u njegovoj kafani, često, pre 3 godine smo postavili, došli do zaključka da bi bila dobra jedna inicijativa da se sprovede, a to je da se našem Čika Žiki Čokali oduži grad na neki način, njegovi sugrađeni, i da se obeleži 60 godina njegovog rada na estradi. Vi znate, to je ceo nečiji životni vek, a Žika imao radni staž od 60 godina na estradi. Do maltene zadnjeg dana je uz Vrk dolazio i svirao harmoniku prijateljima, pošto već nije bio zdravstvenog stanja da bi mogao da svira više blokova ili da drži celo veče ili matine. Ali čuveno, Čike Žikino kornerče za Palilusko veče. I to Palilusko veče je bila jedna od ideja Čike Žike Čokalije. I to Palilusko veče, Žika Čokali je bio sastavni deo Palilovske veče. On u njegovom korneru, sa prijateljima, drugarima.
Tako da smo skoro pre tri godine u organizaciji Udruženja privrednika i zanatlija uspeli da napravimo jednu jako lepu proslavu. Ostala je na našu sreću zabeležena na više televizija. Mislim da ste i vi bili gosti. Ja kažem, to je bio zadnji događaj gde se okupila ova stara niška gospoda. Baš prava. Mnogi od njih, nažalost, možda njih desetak više, su sada sa Žikom, nisu više među nama i dobro je da je to ostalo zabeleženo. Obzirom da smo dokazali poštovanje pre svega dragog lika, a i dela Žike Čokalije, eto, Žika više nije sa nama, odlučili smo još na jedan način da mu se odužimo za sve one lepe trenutke i za, što je i on ima običaj da kaže, zato što je bio 24 karata pravi Nišlija i pravi Palilulac, to je trebalo i čuvati, negovati, i sada treba čuvati uspomenu na njegov lik. Spomenik smo odlučili, napravili smo organizacioni odbor koji čine ja, gospodin Slaviša Isaković, Bata Vučković, Dejan Kobliška, još jedan, da kažem, predstavnik starih Nišlija i peti član Vlada. Njegov tata opevan u pesmi. Čuveni Kobliška. To ima svoju, kako kažu, sinergiju, energiju. Tako, sinergiju. I vezu. Tako da smo mi, nas petorica, smo organizacioni odbor. Spomenik po, da kažem, našoj anketi, mi smo oglasili ovo pre nekoliko dana, na ključnim palilulskim mestima, vi znate mesta gde se okupljaju Paliluci, to su kafane, dukati i ostali, i svi su, znači, listom prvo pozdravili tu inicijativu i ovako se javno mnogi, a znamo da su Paliluci jedan malo po mentalitetu drugačija populacija od ostalih Nišlija, ali vole Palilulu, ponosni su što su Palilulci i žele svi listom da podrže i financijski i na bilo koji način. Mesto za spomenik. E, mesto za spomenik. E, tu smo jedinstveni, što se retko svima nama dešava, pa kada smo sada zadenuli razgovor, odmah u startu bile su još reklame, i Žika Proma je saglasan sa jednim jedinim mestom gde mu je pravo mesto. To je Teferić. Teferić, apsolutno. Znate zašto? Zato što je Žika svaki svoj slobodan trenutak, osim kad ne ide u ribe, kad ne išu na pecanje, on je tu sedao sa Palilulcima, ispraćao, komentarisao. Tu mu je bilo i gledao svoju kuću. Koliko smo samo puta pričali, pa znao i harmonika. Gde mi Žiko ti donese harmoniku malo ovde? Veliko ljudi, znamo, mi smo Palilulci. Da zasvira Žika Čokalija. Teritorija. Teritorija. Sale, izvolite. Čokalija je rođen baš na rampu Palilulsku. Tu je prohodao svoje prve korake, prohodao je pored rampe. Svadbu svoju je pravio na Palilulsku rampu. Kolo se igralo oko rampe. Ma to nisam znao. Svadbu svoju na Palilulskoj rampi. On je tu rođen pre 81 godinu. 40 metara od rampe je njegova kuća gde je i okončao. Tako da je to idealno mesto da se tu uradi spomenik. Da, pa evo sad kažu, da, proći će Južni bulevar, pa sve to. Ja kažem jednu stvar. Ajde, sad predlažem. Pretpostavljam da i grad Niš je zainteresovan, ljudi u gradu, naročito stare Nišlije, su jako svesne ko je Žika Čokalije i kako je zadužio grad, pričajući o Nišu. Pričajući o Nišu, nastupajući koliko je samo u Americi, 3 godine u Americi, ono, proveo i najmanje 3 godine. Da, obišao je celu Ameriku, Evropu. Ceo svet je obišao. Ceo svet. E, kažemo, Saša, ne znam, ajde neka za početak bude na Teferiću. Pa ako, daj Bože da se izmešta pruga, daj Bože, lako danas postoji tehnika, pa preseli smo iz Čaira, iz centra u Čaira, ono u Česmu,
pa je vrati smo u centar, preselit će se taj spomenik. Ali za početak... Rukama možemo da ga preselimo. Rukama možemo, ali neka bude tu gde je proveo i da bude simbol Palilule. Ja mislim da bi to, baš kao i onaj spomenik za koji su se svojevremeno isto lokacijski nisu mnogi slagali, Stevanu Sremcu i Kalči, kada se postavljao, a zašto? Tupa nije baš. Sad je turistička atrakcija. Misli da bi Žika Čukalija... Upravo, svakog dana ga Paluci spominju. I mladi i stari. Svakog dana. Biće njima sad je lakše ako se tu stavi spomenik da razgovaraju sa njim, da pričaju pored njega, da sviraju ovi mlađi i naravno ove mlade generacije da znaju i ko je Čukalija bio da im roditelji ispričaju kad pokažu taj spomenik i tako. Čukalija je imao i, ajde kažemo, trenutke kada je bukvalno iz glave onako pesme o Paliluli smišljao, pevao je Aja stari Palilulac. To je njegova pesma, čuvena romansa. Do onog trenutka kada je napravio onaj mega hit Kude je taj Niš. I pričao mi je... Ja predlažem da vidimo jedan snimak upravo mojih prijatelja insert iz filma kako je nastala pesma Kude je taj Niš, insert filmu o Radničkom. Ajmo da vidimo i čujemo Žiku Čukaliju. Može? Može. A pesma je nastala, znaš kako? Kad je Radnički ušao u to polufinale, ja sam svirao u Žiradu. To je bila 80. 81. godina. Ja sam svirao u Žiradu, ja i Robi. I posle, znate, društvo, posle Fajron, taj muzičar voleo da posedi i da ovo. I mi čujemo na radiju Radnički igra sa Hamburgerom i ovaj Necer je bio tada direktor Hamburgera, kad je izvukao u Cirihu, kad je izvukao Radnički Niš, on je pitao gde je taj Niš. I to nam je dalo inspiraciju sad u niški žargon, kude je taj Niš. I ja i Robi i tu društvo, dodavali smo reč po reči, napravimo na onu melodiju Udavija se, kude je taj Niš. I onda onaj početak te pesme, kad počesmo, praviše se ludi, pa svaki se čudi, kude je taj Niš. Niš je bio za Evropu nepoznat. Pa onda ona, ređali smo strofe, pa će opet u baštu Cirišku da šaljemo kobrišku, da nas vidu svi. Pa ona zadnja strofa je najupečatljivija. A fenjerčik i načajirka za svitnu, kracićeg i litnu, eve ga taj Niš. Čajer, ljudi moji, od kad nisam protiv Hamburger Sporta Rajne bila ova utakmica, pobedi smo mi ovde sa 2-1, čarolija Čajera. Bio sam na poslednjoj utakmici i mislim na utakmicama, ova slika se retko javlja, da zaigramo barem dve utakmice sada, ali teško da će uskoro Hamburger, Feyenoord ili ti Napoli da nam dođe, ali dobro, nikad se ne zna. E, to je ta pesma, čuvena, ispričao nam Žika Čukalija. Meni je Žika pričao da je peo o Titu.
Šta zna Saša o tome? Jeste. Kako to kaže? Ne, Žiko, ja sam peo, bre, Tito, bre. Kaže, s Titom ćasko ko sa tobom. Kaže, ponudio me tom puzom, njegovim. Jeste, to je pričao i meni. Čak tri puta je svirao Titu. U ono vreme, naravno, zatim svirao je kasnije Miloševiću. Ej, Miloševiću. Čak je išao i do Milana Panića u Ameriku. Ej, tamo je svirao. Milana Panića? Pa kako mi je pričao, dva puta je bio tamo na njihov poziv i bilo je lepo, naravno. Svirao i mnogim drugim Nišlijama, Srbima, Jugoslovenima u ono vreme u Americi. Tako da često su ga zvali. A kako ide ono, čekaj, Žikina priča, uđeš kod bogataša na kapiju, onda te stave u kola i voziš se pola sata do kuće. Kad se poslednji put vratio iz Amerike, organizovali smo mu doček, naravno, kod nas u kafani, seli smo, pili i između ostalog, bilo je puno pitanja, između ostalog smo ga pitali, jel ima i bogatih Nišlija, ajde, ima Beograđana, ima drugih. Kaže, ima jedan Nišlija tamo blizu Toronta, koji ima toliko veliko imanje, kaže, kod Naisa, kod naplatne rampe mu je kapija, a kod na Palilulu mu je kuća ovde. Treba ti pun rezervoar goriva da dođeš kod njega na imanje. Inače, ostaješ bez goriva ako uđeš sa pola rezervoara. Toliko mu je veliko imanje bilo. E, pa to je. I dobro, Gorane Popadiću, da li ćemo da napravimo spomenik koji će biti, hajde kažemo, upečatljiv, koji će biti dostojan Čika Žike Čokalije, da li će, ja bih volao da ima svoj život kao ovaj spomenik u centru. Mišljenje nas kao organizacionog odbora je da upečatljiv. Da ne bude upečatljiv ili nešto poseban po nečemu. To mora da bude hiperrealističan spomenik, znači da bude verna slika Čokalijinog stasa i lika. Znači, nešto poput Sremca i Kalče, u stvari identična priča da bude u prirodnoj veličini. Čika Žika sedi za kafanskim stolom, harmoniku svira, znači harmonike ispred njega i naravno u produžetku klupe i stolovi da Palilulci mogu, kao što rekao smo malo pre, da sede pored njega, da pričaju, da nastave sa palilulskim pričama, malo Žiki, malo svoje priče i da Palilula nastavi svoju tradiciju. Eto, sa Žikom u bronzi. Kako stoje stvari? Postoji dobra volja kod Palilulaca, kod ljudi. Ne bi trebalo financije da budu problem, mada su uvek problem. Sale, kako stoje stvari? Pa, za sada, nadamo se da će to da se vrlo brzo realizuje. Javili su se mnoge Nišlije, mnogi Palilulci. Ovih dana mi smo pre neki dan startovali sa tim, kad smo oformili taj naš odbor. I nadam se da će to uspeti da se realizuje. Planiramo tamo 3. jun, kad je Palilulsko veče ili slava car Konstantin, da do tada završimo, eventualno da završimo do njegove godišnjice 15. i 20. juna. Ma da sam to dobro razumeo. Da se spomenik postavi 3. juna. Mi ćemo da ga izložimo završenog. A uslove za lokaciju od grada... Vi ste rešili do 3. juna da spomenik bude završen i postavljen, da se vidi. Vajar već u najveće radi... Pa, vi ste, ljudi moji, svaka vam čast. E sad, zavisi od grada, kad misli da nam da trajnu lokaciju za spomenik. Taman posla to da bude problem. Uz dogovor, da. Ako se pomera Južni bulevar, pa dobro, pomerit ćemo malo i spomenik. Pomerit će se i spomenik, ali ne bi trebalo odustajati od te lokacije, da to bude Teferić, neko vidljivo mesto tu da se nađe. To kvadrat dva tog gradskog prostora neće. A ako se pomera, ako se pravi taj Južni bulevar, pa bio bi srećen i Čika Žika Čokalija da se napravi. Imamo još posebno svezano za spomenik, pošto postoje u svetu takvi spomenici. Vi znate šta današnja elektronika omogućava. Znači, jedna mala elektronska pločica, u njoj može da stane 1000 pesama.
u određeno vreme, uveče, znači 8 sati kada se paliluci okupljaju na Teferiću, da jedno sat vremena idu Čika Žikine pesme, da bude pevajući spomenik. Nije ništa komplikovano, a to bi bila jedna dodatna posebnost tog spomenika. Hajmo za sekundu, stigli smo do samog kraja, ali ne možemo Čika Žikine pesme. Čuli smo kude je taj Niš, ali ja mnogo volim onu pesmu, e, stari palilulac. Ajde, 40 sekundi malo poslušamo, pa ćemo da onako se odjavimo i da pozovimo ostale Nišlje da se priključe ove šoje akcije. Može. Ostoje ljubavi male i one malo veće, postoje i one treće, ljubavi najveće. Al naša beše od onih trećih, od onih ljubavi najvećih. Pa se često pitam, sad kad duša boli, da će moći srce ponovo da voli. Eto, to je. Bravo, bravo. Eto je onako, baš onako, palilulska šansona. 58 godina imao kada smo snimili tu emisiju posvećenu njemu i još uvek ono se kaže od srce, srce peva. Srce peva, tako je pevao i do posljednjeg dana. I tako. Tako je bilo. Ja, to je bilo teško. Ja sam pokušavao da se vidim i čujem, ali posljednjih nekoliko dana baš je bilo ono. Da. Ali dobro, čuli smo se. Kaže, Žiko, nije dobro, ali šta se radi? To je bio posljednji razgovor. Yes. Idemo dalje, yes. Preživjet ćemo, preživjeli smo. I na kraju, da kažemo, ko želi da pomogne? Ko želi da pomogne? Mi ćemo uskoro preko vaše i ostalih televizija i ostalih medija da objavimo namenski žiro račun Udruženja privrednika i zanatlija. Tako da oni koji su zainteresovani moći će tu da na taj račun da uplate. I što je bitno, svi koji budu dali prilog za taj spomenik bit će na pločici na jednom delu spomenika objavljeni da su svi oni koji su dali prilog za taj spomenik. Saša, očekujem da vrlo brzo organizujete i da to bude tradicija veče Žike Čokaliju. Naravno. To ono da godiši u stanovima. Ajde, sad čekamo ovo da prođe ovo palilulsko veče, da odradimo posao, a onda, to se od vas očekuje, veče Žike Čokalije i da to bude neka tradicija. Naravno, to ćemo da ustalimo, počev od juna meseca i to bi trebalo da bude svake godine sećanje na mog strica, na Žiku Čokaliju, uz pesmu i muziku. Ja bih samo napomenuo da se palulac Vlada Ilić, moj dobar prijatelj, koji je odrasao u Žiku Čokaliju, već javio i preuzeo najveći deo ovog kolača finansijskog, da kažem, oko spremanja ovog spomenika, da je preuzeo već i javio se. Hvala mu puno. Hvala puno. Gorane, mi se vrlo brzo vidimo jer Udruženje zanatlija organizuje jedan vrlo važan skup. On je trebalo danas da se održi, ali je pomeren za narednu nedelju, pa ćemo se vidjeti svakako i na tu temu. Prezentacija projekta Ulica starih zanata u Niškoj tvrđavi. Ništa, to je jedna atrakcija živa koja nas očekuje. Ponovo ono što se kaže 100% full niška priča. E, sada, blago našem gradu kad, eto, imamo čime se podičimo kad nam dođu stranci, pa onda stranac ko stranac, proba specijalitete, sve to toliko kafana, ali kaže, ajmo da vidimo kakva vi vina pravite. A, kakva vina pravimo? Pa mi odmah pravac vinarija Malča i kažemo, vodimo vas kroz vinsko vreme. E, to je preporuka i za Nišlje koji nisu obišli vinariju Malča da je obiću.